I evo da, kao što smo obećali, brzo smo se vratili posle pregleda. Imali ste prilike da vidite šta su to noćas za drugari radili. A ja na moje veliko zadovoljstvo želim da predstavim našeg prvog gosta za danas, a to je Aleksandar Nutricionista, koji će danas odgovarati i na vaša pitanja i na naša. Aleksandar, dobro jutro. Dobro jutro. Ćao ljudi. Drago mi što sam opet ovdje. Da, i nama je drago, zato što mi uvijek imamo hiljadu pitanja za nutricioniste. Hiljadu, zašto? Da. I zato. Ja bih te prvo pitala, ja moram sada priđem lično, ako se kolege ne ljute, šta je to što treba trudnica da jede, a da se ne ugoji puno? Jer meni je, moram da ti kažem, rekao ginekolog da ja, da je normalno ugojiti se u noći od 10 do 12 kg. Ja to ne bih da pređem. Šta da jedem? Ti odmah na teško pitanje. Trudnice, to me trudnice su specifična kategorija, naravno, i ne treba da misliš samo na sebi i kako ćeš da izgledaš, zato što je mnogo bitnije da ti bude dete zdravo. Naravno. I mnogo je značajnije od toga da li ćeš se ugojiti tih 10 kg, da li ćeš se kvalitetno hraniti, da li ćeš biti ti prvenstveno zdrava da bi ti bilo i dete zdravo, zato što tvoje dete se hrani preko tebe. Znači, treba da gledaš, trudnicama se nikako ne preporučuje da se izgladnjuju, da se ne bi ugojilo. Ne, ne, naravno. Ali slažeš se da neke trudnice preteraju, pa naravno, ne, čak to bude škodi zdravlju? Lepo ti je rekao ginekolog, taj koji ti je pričao, da se prosječno trudnice u svetu ugoje između 10 i 12 kg. Kod nas se prosječno trudnica ugoje 16 kg, znači malo više. Ali za većinu trudnica kada se porode, izgube dosta toga, zato što tih 16 kg nije samo u mastima, nego tu imaš plodova voda, imaš dete, naravno. Da. I tako dalje. I vrlo brzo se vratiš na normalu ako se posle toga normalnije malo hraniš i to ne bi trebalo da bude problem. Jako je većini štetno, jeste, ali jako je štetno i trudnice to ne znaju, nego znaš kao svi se vode time hranim dvoje i onda kao jedno i preteraju. I ugoj se po 30 kg, što je jako loše. To je loše i za dete i za majku, da. I to nikako to, jedem za dvoje, to nije tačno, zato što beba ipak nije dvoje, to je deo tebe, treba da se hraniš kako treba, ne treba da budeš na dijeti, ali nema razloga da se ugojiš 30 kg, pogotovo zato što kod gojaznijih trudnica to ima dosta rizika isto za plod, kao na primjer dijabetes i tako dalje, što ne bi nikako povišen krvni pritisak, ne bi bilo dobro za dete. Ja sam se ugojala 12 kila, nisam bila trudna. Eto, vidiš. Ej, ja sam. Šta s tim? Šta tad raditi? Kada se ugojiš, pa zavisi. Evo, bili su ovi praznici, Nova godina, Uskrs, svi jedemo. Kažu, koji god da je praznik, mi se skupimo i prejedemo. Šta sad posle ovog Uskrsa i to? To je zapravo kod nas Srba normalna stvar, da svako okupljanje mora da se krka i da se pije jako. I onda, a hvala Bogu, imamo puno tih slava i proslava različitih i samo tražimo razlog da bi jeli i pili. I glavna stvar je da ukoliko se ti normalno hraniš i ne izgladnjuješ i na nekoj normalnoj siklaži, svi ti praznici koji ne traju naročito dugo, mislim kod nas traju malo se produže, evo, i danas svi ste mi čestitali Uskrs i danas, koji je danas već, koji treći dan Uskrs? Pa tri dana Uskrs. E, pa dobro. Nama se to jeste malo produži, ali za ta tri dana Uskrsa ne možeš ti da se ne znam nija koliko uguješ. Znači, pa ljudi, dva kila možeš. Jako teško. Evo, na primjer, interesantno je ovako. Da bi se ugojila 1 kg. Dobro. Treba da pojedeš minimum oko 7700 kalorija više od toga što bi ti trebalo da budeš na tome što jesi. 7700 kalorija ti je otprilike 15 Big Macova. Znači, više od onoga što inače jedeš. Znači, možeš, ali nije toliko lako kao što ljudi misle. I to jedan kilogram, znači da bi se da, samo jedan kilogram. Zašto? Možda kilogram onda ljudske masti ima oko 7700 kalorija. Možda onda to ljudima deluje da su ugojili jer možda se zadržava tečnost. Voda. Tako voda je, da. Pošto pogotovo, evo, s tom sam pričao maločas, ti si bila na postu, ljudi kada poste, gubiš glikogen iz mišića, glikogen ti drži vodu i sad ti kada kreneš ponovo da jedeš, mišići ti se pune glikogenom, samim tim on zadržava vodu, i možda se ugojiš 2-3 kile, ali to nije masti nego vode. Samo si rekla kada si popila neke čajeve, ti si tu odmah smršala 2 kila sutra. Da, to je to mi je verovatno. Ja bih to te pitam isto. Ja imam možda nekih problema, mislim problema. Imam stomak, a ne jedem nešto preterano mnogo. Pa, i tvrdje. Jedeš.
Znači, prosto je ovaj, ako imaš više kilograma, jedeš više nego što ti je potrebno. Znači, to je jednostavno, tu nema neke naročito filozofije, naše telo je mašina i naše telo koristi hranu da bi dobilo energiju. Ti ako uneseš više energije nego što je potrošiš, ti ćeš da suguješ. Ako uneseš manje energije, ti ćeš da smršaš. Zašto? Nama su masti, su nam rezerva energije. I ti kada jedeš više, naše telo nije ludo da baci energiju, nego ga čuva u mastima. Ti ako imaš više kilograma, ako imaš stomak, ti jedeš više nego što treba. Ali ja sam čitala baš skoro da kaže možeš i da ne mršaviš jer premalo jedeš. E, to nije tačno, to je mit, to se zove, to ljudi pričaju o nekom takozvanom starvation modu, odnosno izgladnjivanju. Evo, ja ću te pitam odmah, na primer, znaš ljude, nažalost, u nekim logorima, na primer, Drugi svjetski rat, je li tamo bilo nekih onako buckastih ljudi u logoru? Pa nije, ali nisu ni ušli, verovatno pre buckasti. Nema veze uopšte, ti kada ne jedeš dovoljno, ti ćeš da smršaš, nema šanse da ne smršaš. Ali nije to ono kao organizam čuva rezerve, da se plaši? Čuva organizam koliko može, ali ti ako mu ne daješ hranu, on mora da živi. Ti ako hoćeš da preživiš, moraš da imaš energiju, a ne energiju, znači trošiš masu. Znači, rekao si da je kilogram 7000 kalorija. 7700. Znači, mi na jednom treningu možda potrošimo tipa 300-400 kalorija. Tako je. Znači, koliko treninga ti moraš da uradiš? Pa zato jeste ono kad ljudi pričaju, nema šanse da ti istreniraš toliko da, ako se loše hraniš, nema šanse da mršaviš. Naprimer, evo, 10 km, možeš da istrčiš? Pa ne mogu da istrčim, 10 km mogu da šetam. Ja recimo trčim, za 10 km kad istrčim, trčiš 10 km? Trčim više, ali 10 km recimo 700 kalorija potrošim. A videli smo da je jedan Big Mac je recimo 550 kalorija, pa sad ti gledaj koliko treba trčiš ako hoće da se hraniš u Meku. Da bi smršao. Ako bi jeo samo Mek, jedan... Pa nije bitno, ti možeš, zavisi šta ti je cilj. Znači ti možeš da se hraniš samo u Meku i da mršaviš. Pa to? Možeš, teoretski, ako jedeš manje nego što trošiš. To je okej. To nije jednostavno i nije lako i nećeš hranljivo sve unositi što ti treba, ali ako pričamo samo o mršavljenju, možeš. A mene zanima, ti mnogi ljudi koji drže dijete i koji hoće da smršaju, neće bukvalno ništa da uzmu što ima šećera. Da li ti smatraš da treba unositi šećer i u kojim količinama i kad je pravo vreme u toku dana uneti šećer? Šećer je nama osnovni izvor energije. Masti su nam rezerve energije, naše telo prvenstveno koristi šećer. I šećere ne treba izbacivati. Mogu da se izbacuju, ali zašto bi to sebi radili? Znači, to nema potrebe. Postoje mnogo jednostavniji način da se smrša. Šećere moraš da unosiš, koliko treba da ih unosiš, to zavisi od tvojih, koje god doćiš. Svejedno, naše telo, šta mi god da pojedemo, pretvara u glukozu. Glukoza ti je šećer. Znači ti uzmeš i svariš sve. Naravno, bolje jesti složenije šećere, zato što se duže vare, duže se siti, ima više vlakana. Znači, iz povrća, iz voća, neki različiti ugljeni hidrati su kvalitetni od ovih brzih šećera, zato što brzi šećeri te ne drže dugo sitim. Da. Možda pojedeš mnogo više i obično ti svi šećeri što ljudi misle da su loši, kao na primjer, ne znam, u Snickersu, u tortama i tako dalje, ne idu nikad sami, nego uvijek idu sa masti. Tako onda to je vrlo kalorično, vrlo je ukusno i možeš da ga pojedeš dosta, a ne držite dugo sitim. Zato te stvari možda treba izbjegavati, ali sva hrana je hrana za ljude. Niko se ne goji zato što ponekad pojede Snickers ili tortu, nego zato što svaki dan jede užasno i onda... Ali, na primjer, eto, kad si već rekao, na primjer, taj Snickers ima manje kalorija nego neka zdrava čokoladica proteinska bez šećera. To mi nikad nije bilo jasno. Pa zato što je marketing... Ili oni velens keks i medeno srce. Tako je, zato što je marketing mnogo moćna stvar i ljudi, pogotovo što kod nas nije mnogo ni regulisano šta sve može da se kaže i da se napiše na proizvodu, ti možeš kao fitness i wellness da reklamiraš sve i svašta, to ne znači uopšte da je zdravo. Također, ako odeš u zdravu hranu, u zdravoj hrani većinom nisu zdrave stvari. Nisu nutritivno bogate, nisu dobre one za tebe u principu. Pune su šećera, masti, prerađene dosta, ali jednostavno u takvom svetu živimo. Či ja baš ono gledam to stalno, malo sam i zaluđenik. Ne sa te kalorije se ja bojim da se ne ugojim, nego me interesuje prosto šta koliko ima. Na primjer, medeno srce, mislim da ima oko 350 kalorija. Koliko, 100 grama? 150 grama, tako nešto. A, na primjer, jedan taj wellness, da ne kažem, koji nebitno ima kutija, ja sam to prejela ko luda, tipa oko 900 kalorija. Zato ja i ne volim podele na zdrave i nezdrave stvari. Sve može da bude zdravo i nezdravo,
zavisnosti od količine. Znači, bilo koja substanca može da bude i otrov i lek u zavisnosti od toga koliko toga konzumiramo. Naprimer, maratonci, evo opet da se vratim na trčanje, oni često piju Coca-Colu dok trče. Zašto njima eto, taj brzi šećer... Eto, svi da i u teretani da piju jeste, Coca-Colu. Potreban im je brzi šećer, brza energija za nešto. Ali nisu svi ljudi jednaki i nije za svakog čoveka ista stvar. Za većinu ljudi Coca-Cola nema potrebe da pijete zašto... To su prazne kalorije, to su kalorije koje se brzo popiju, ne zasitete. A nekim ljudima je to potrebno. Ja se sećam da si ti prošli put onako isticao da treba balansirati u svemu. I da kod tebe u stvari je sve dozvoljeno, samo treba umeren biti, je li tako? Tako je, znači, prvo ja nisam nikome, tata i mama, da mu nešto branim. Kad mi ljudi kažu, obično ljudi kada kreću sa tim da hoće smršaj ili hoće nešto, prvo pitanje je šta ne smem, šta treba da izbaci. Ne treba ništa da se izbacuje. Treba samo da se vidi šta je najoptimalnije za tebe i za to kako ti funkcionišeš i šta je najbitnije da ti bude najjednostavnije moguće. Pošto ljudi kada kreću na dijetu, sebe iseku totalno. Znači, od sutra krećem i sad nema ovo, nema ono, neću picu, neću pljeskavicu, neću ovo. I sebi preseku život tako da to nema šanse da im bude dugoročno održivo. A najbolja dijeta je ona koja je dugoročno održiva. Ne ona koja traje 15 dana pa ti jedva čekaš samo da se završi, nego ona koju možeš ti dugoročno da održavaš i da ti to ne predstavlja neki problem, da ti se uklapa u svakodnevni život. Da. Ja sam, na primjer, mogu ti reći da sam ja se jako gojila kada sam... Da sam provalila da u stvari meni tad hrana predstavljala sreću. Radost, da ja pojedem picu, da pojedem... Onda kad sam skontala da u stvari kad sam počela drugačije da gledam na hranu, tad sam počela da mršim. Tu ima i psihe malo, ali prosto što ti kažeš, ja se ničeg danas ne libim. Pojedem Snickers, pojedem čokoladu, plazmu, ali ne to dan za danom i ne svaki dan i ne ceo dan, nego prosto dam sebi za pravo da pojem sladoled. Što da ne? Jednom u toku ne. Mislim, tako da mislim, slažem se s tom da treba balansirati. Ja moram da te pitam šta se dešava posle 36 sati autofagije? I da li je štetna i da li ostavlja neke negativne posljedice? Evo ovako, znači autofagija... Izvini, a pre svega samo objasni šta je to tačno za gledalce koji ne znaju. Dobro, autofagija je mnogo popularna u posljednje vreme i sad ljudi, to je sad neka magija što ljudi misle da je sad to otkriveno i sad ne znam ništa. Autofagija je proces koji se inače dešava u našem telu svakodnevno, bilo da jedete ili ne jedete 36 sati, pošto, verovali ili ne, mi kada spavamo ne jedemo i onda se dešava autofagija. Autofagija je proces kada naše telo zapravo se oslobađa nekih štetnih ostataka, raspadnutih ćelija itd. Znači, jedemo otprilike sami sebe. Šta ljudi prvenstveno greše kada kažu ja sam na autofagiji, misle da oni autofagiju mršave. Prvo, autofagija nije proces gde čovjek mršavi. Znači, naše telo ne jede masne ćelije, nego jede raspadnute ćelije. Autofagija možda ima nekih koristi u tome da budemo dugovečniji, da izgledamo mlađe, da u sprečavanju karcinoma itd. Ali, kao što sam rekao, mi svi imamo autofagiju kod nas. Znači, ako ne jedemo, samo doživljavamo vremenski period, a to je kad spavamo uglavnom. Tako da nema potrebe to potencirati. Zašto ljudi mršave kada su na autofagiji? Zato što ti kad ne jedeš 36 sati, ti ne jedeš. I kad ne jedeš, ne unosiš kalorije. Kad ne unosiš kalorije, ti mršaviš. Mislim, to je prosto. Kao i bilo koja druga dijeta. Svaka dijeta funkcioniše na isti način. Ako unosiš manje energije nego što potrošiš, ti ćeš smršaš. Ako ne jedeš 36 sati, ti ćeš smršaš. Ali da li je to održivo, da li to je normalno? Nije. Puno ljudi mi dolazi koji su kao na toj... To se zove zapravo intermittent fasting, kada ne jedeš neko vreme, pa imaš određeni prozor kada jedeš. Dolaze i imaju razne probleme. Prvo, i sa šećerom, sa kontrolom gladi i tako dalje. Kad sedneš, onda se provaljuješ. Sve to zajedno ne može da bude... Pregladniš i onda... Tako je. Nikad ne staš. Nekim ljudima to odgovara. Manje su gladni, na primjer, ujutru, pa jedu samo popodne. I okej, ako im je to najjednostavniji način, okej, ali ja bilo šta što te ograničava, ne može da bude dobro za sve ljude. Naravno. A sad mi objasni, molim te, jer nija, ne znam tačno, šta je to ketoza? Meso. Ketoza je druga najpopularnija dijeta u svetu, trenutno kod nas nije toliko sad, ne znam zašto, ali upoznao sam dosta ljudi na ketozi. Ketoza je ukoliko ti, znači rekli smo da su ugljeni hidrati nama primani izvor energije. Ti ukoliko izbaciš svoje ishrane ugljene hidrate skoro potpuno, naše telo, pošto nema
ugljene hidrate mora se prebaci na alternativni vid energije, a to su ta takozvana ketonska tela. Ketonska tela su ti nastaju raspadanje masti i naše telo troši masti da bi dobilo ta ketonska tela za energiju. I sad opet, naravno, ljudi tu ne mršave zbog ketoze, nego mršave zato što unose manje energije nego što bi inače unosili, zašto su izbacili i hlebove i testa i sve što ima ugljene hidrate. Tako je. Ti ako ne jedeš te stvari od kojih lako možeš da pojedeš puno, ti ćeš da smršaš u većini slučajeva. Također, ljudi gube brzo kilograme, pričali smo o vodi i glikogenu. Ti kada ne jedeš ugljene hidrate, tebi se mišići izduvaju. Izbaciš sav glikogen iz mišića i sa njim i vodu. I zato ljudi brzo gube kilograme i onda su iz fazona, super, ovo je super dijeta, zašto brzo? A ne gube masti, nego gube vodu. Pa kako se gube masti onda više? Te masti? Kada unosiš manje energije nego što je to. Kada trošiš više energije. Koliko muškarci, koliko žene trebaju da unose kalorije? To isto je mnogo zavisi od toga koliko si aktivna, koliko imaš godina i tako dalje, ali neki, baš neki prosek, žene, većina žena, normalne kilaže, pa 1600, 700, 800 kalorije je otprilike da budeš normalna, za muškarce je više, ali opet imaš veće muškarce, imaš ljude koji su više aktivni, ne znam, ja na primer na 3000 kalorija sam normalan, a ja nisam mnogo veliki čovjek, neki ljudi bi se gojili na 3000 kalorije. A ima to i do te neke genetike, jer neko mršav, a jede kao provalija, jede sve živo, doručak, burek, ručak, hamburger, večera pizza i slatko i pojede cijelu čokoladu i ništa se ne goje. Šta su sad onda tu pravila? Ima dosta do genetike uvek, ali ti svi ljudi koji su baš mršavi, veruj mi da ne jedu toliko mnogo, nego samo tebi izgleda kad vidiš mršavog čoveka i on kao jede burek i ti kao vidi ovaj jede burek i mršav. A zapravo on većinu vremena jede vrlo malo. Šta se folira kad se vidi? Pa folira se, da. Pa da, većina ljudi tako, zato što svako može da se ugoji. Imaš često ljude, oni mi baš često isto dolaze, pogotovo sportisti, nema kao šanse se ugojima, a jedem, kaže jedem, čoveče, ne možeš da veruješ koliko jedem. Ja onda stavimo na papir koliko jede, on čovek jede 1000 kalorija. Ali on misli da je to mnogo, da što kao jede. Aha, znači u glavi. Pa da, ali nije. Da bi se ugojio, gojenje je teži mnogo proces od gubljenja kilaže, pogotovo dobijanje mišića. I treba vreme i treba konstantno da jedeš veću količinu kalorija, da bi su pričali smo, znači 7700 za kilo masti, ali mišića tek to treba. Ali više uvek u fokusu su više, da kažem, puniji ljudi nego mršavi i uvek onako više su na meti kritika i devojke se strade i ugojila se. Nikad niko ne stavlja toliko fokus, a u stvari je teže ugojiti se nego smršati. Nažalost, mi živimo u takvom svetu da ti se to prodaje. I sad sve što se prodaje i onda je osuda čak i ljudi koji su normalne kila, ne mora svako da ima six pack i kao ne znam ni ja, da bude na 6% masti muškarci na žene, da budu onako skroz. To uopšte nije, prvo nije zdravo. Ljudi misle kao kad vide ljude koji su ono kosa reklame, trbušnjaci, puca vene, ovo ono, to je manje verovatno zdravo nego da budeš na nekoj normalnoj kilaži. I žene isto, kada smršaju dosta, one gube i ciklus i možda bude različitih problema zdravstvenih, tako da skroz mršavo ne mora bude zdravo. Nego nam to sve nameće društvo i... A šta je ono što nam svet danas nameće sa tim dijetama? Koje su najpopularnije dijete za koje si ti čuo, a koje prosto loše utiču na nas, a rezultati su vidljivi, tipa mršavimo, ali loše za zdravlje naš? Da promovišemo nešto loše. Ne, šta je ono što nikako ne bi preporučio danas? Ne, bi nikad preporučio te dijete, tipa ono kupus dijeta, kiwi dijeta. Čuo sam ono mesečeve mena dijeta, jedeš kada je mesečeva. E, ima i to, ja sam jednom probala mesečeve mena. A kako je najlakše da se smrša? Da kažeš ono bezbolno, da bude da nisi nervozan, da ne gladuješ mnogo. E, pa u tom jeste stvar. Poenta je, sve te ekstremne dijete nisu dobre. Znači, zato što ti ćeš brzo smršati, zato što jedeš jako malo, ali tvoje telo će da pati i onda kad se vratiš na normalnu hranu, ne daj Bože. Najbolja dijeta je da se nađe da jedeš najviše, a da mršaviš. Znači, to je glavna stvar. Kako to? Pa, probaš i gledaš. A šta da jedeš? Šta? Sve. Povrće. Super, na primjer, postoje neke određene namirnice koje su bolje kada želiš da smršaviš, a to su namirnice koje su, kada ih pojedeš, velika su količina, a imaju, na primjer, malo kalorija.
na primjer. Znači, bilo koje povrće. Znam da ananas ima 100 kalorija, jedan ananas. Jeste, jagode, sada ima jagoda. Jagode su super. Jagode pojedeš, ne znam, 400 kalorija, to je ovoliko, a to je 150 kalorija. A jedeš dosta, puno jedeš. Pa onda, bilo koje povrće, to što si rekla, brokoli, čuda. Znam da imam dosta vlakana i on me baš drži sito. Da, držite sito. Znači, sve te stvari koje su onako džombaste, da jedeš, možeš puno da jedeš i zasitete realno, toga treba jesti što više, a treba jesti što manje stvari koje su, ne znam, to, na primjer, pizza jedna, ono, 32-ka, ima 1000 i po kalorija. Znaš? Kuku. A kaže mi je hleb, treba izbaciti onda i hleb. Ne treba ništa izbacivati. Hleb je osnovna životna namirnica. Ne goje se ljudi zašto pojedeš parče hleba, nego zašto uzmeš pola kile leba i uzmeš pa mažeš u mikropa. Malo salame. I uz hleb, svašta. Ali ovo mi se pomenuo s jagode. Da li je, na primjer, da li nam se taj šećer nekako lepi, šta već kad jedemo kasno noću, jagode, lubenicu, šećer se nigde ne lepi, šećer se nigde ne lepi, znači šećer sam po sebi ne goji, goji kada uneseš više kalorija nego što potrošiš. I to se onda pretvara u masu. A šta se dešava sa tim šećerom koji unesemo kasno? Taj šećer, većina, nije bitno kad ga unosiš, šećer... Jedemo uveče voće, uveče. Naravno, šta više, postoji dosta istraživanja da kada jedeš uveče ugljene hidrate, onda ti se luči insulin, što ti onda obara lučenje nekog drugog hormona koji se zove glukagon i onda bolje spavaš, na primjer. Tako da sad u posljednje vreme preporučuju, naravno ne da se ubiješ od čokolade uveče, nego neke složenije ugljene hidrate uveče dobro jesti, na primjer. Ja moram uveče jabuku da pojedem pre spavanja, ja ne znam što. I stalno jedem jabuke. Eto, i lepše spavaš, evo. Pa moguće da ima veze sa tim. A mene zanima, eto, da li postoje neke korisne tablete, čajevi za mršavljenje, to je sad, naročito kad ide letnja sezona, previše toga ima na društvenim mrežama, ne znam, detoks čaj, detoks tablete za mršavljenje, fast, ovo, ono i ostalo. Kad mi neko kaže detoks, ja se ovako sam se naježim, to je tek takav marketing, zato što naše telo savršeno radi detoks. Mi da ne radimo sebi detoks, odnosno da nemamo jetru i bubrege, mi bi umrli. Znači, jetra i bubrezi su naš detoks. Nema potrebe piješ neki čaj da bi se ti detoksikovali. Ti nemaš toksine u telu. Ti da imaš toksine u telu, ne bi ja i ti ovde pričali, nego bi bila ležala negde. Razumeš? Tako da, naše telo, ne postoje detoksi. Mislim, to su gluposti. A da li nešto pomaže? Evo, neki čaj, na primjer, peršuna. Zašto da ti pomaže? Čaj od peršuna, kažu da je dobro za izbacivanje vode. Ne, okej, ajde, pričamo o vodi. Okej, postoje naravno različiti čajevi koji su diuretici, koji ti pomažu da se izmokne. Od kukuruzne svile isto kažu da je dobro za... Ne, pričamo o detoksu ili postoje različiti čaj... Naravno, postoje biljke... Pa, uglavnom je miks tih detoks čajeva, je li to? Peršun, kukuruzna svila, ne znam, brusnica, ima tih nekih. Postoje različite, naravno, biljke koje imaju neka farmakološka dejstva, koje su dobre za nas. Postoje čajevi koji su dobri za nas, nego pričamo baš o tom detoksu. Šta znači, kao sad sam ja tri dana na detoksu. Detoks sokići, evo, detoks sokići, to je jako popularno. Sad, 3-4 dana da piješ samo sokiće, 1, 2, 3, 4, 5. Šta misliš o tom? Mislim da će isto da ti bude ako piješ 1, 2, 3, 4, 5 dana samo vodu. Ali tu kao ima mešavina i povrća i voća i kažu da po 5 kila skinu. Ne bi to radio nikada nikome. To je super, probaj da ne jedeš 5 dana, skinut ćeš po 5 kila, vidjet ćeš. 5 dana, 5 kila, dobro, evo probat ću. Pa možda nećeš 5 kila, ali skinut ćeš dosta. Znači, zavisnosti od toga koliko ti treba dnevno. Ali u svakom slučaju ne bi nikome preporučio od takve izgladnjivanja. Nemaš nikakve benefite, nema potrebe. Zašto žuriš da smršaš za 5 dana? Zašto ne bi smršala za mjesec i po dana? Ali da te kilograme koje smršaš... Pa ide leto, ide... Evo imaš vremena, koliko ima vremena dvoje? 36 dana. 36 dana. Do juna. Pa kasno si se onda setila mršaš. Pa ne ja, ja sam zadovoljna. Pa to ti kažem. Sve što je brzo, to je kuso. I sve što nije dugoročno održivo, to... Evo, da li možeš za 36 dana neko da smrša? Evo sad, devojke gledaju jutarnji... Imao sam ljude koji su mršavili za 36 dana i po 20 kila. Kako? Dobro, to su neki ogromni... E, su trenirali poseban neki režim treninga, iskrena? Opet, trening kao trening je značajan za različite stvari. Za mršavljanje ne toliko. Kao ako ćeš akutno da brzo mršaviš. Zato što ti na treningu, ti si lepo rekla, istrošiš 300-400 kalorija, što nije naročito mnogo. Ali je dobar trening zato što ti prvo razvija kardiovaskularni sistem, što je mnogo značajno da bi bio zdrav. Drugo, znači, rade ti mišići, dobijaš mišiće vremenom jako dugo. U teretanu ti treba da ideš da bi dobio na kilaži, ne da bi gubio kilažu. Ali, zašto neki ljudi mršave brže, a neki sporije,
tu ima dosta genetike, ima dosta do životnog stila, zavisi kakav je bio pre, metabolizam, tako je, sve i svašta. Svaki, kad me ljudi pitaju koliko ću osmršan za 30 dana, ja im nikad ne kažem, zato što nikad neću se kockan s tim, zato što uvek kad se ljudi vežu za, ne znam, smršat ću 5 kila i vežu se za taj cilj. Ako smrša 4,5, on nije zadovoljen, a ti si smršao 4,5 kila, to je jako dobro. Razumeš? Znači, uopšte ne treba da se vezuješ za broj, za cifru, zato ne volim ni vage. Nije, vaga uopšte nije bitna. Bitno je da ti nađeš nešto što će da ti drži zadovoljnim, da ti budeš srećen, da ne patiš dok ti mršaviš, nego nešto što ti dugoročno možeš da održavaš i da ti ne razmišljaš o tome. 6 meseci prođe ovako. Ti za 6 meseci možeš smršaš 15 kila. Ti si kocar, ali si ostaćeš na toj kilaži i nastavit ćeš da budeš takav. Evo sad nam javljaju iz režije da stižu pitanja preko Vibera. I piše šta neko je postavio, šta je ono što ljudi trebaju jesti koji imaju ubrzan rad štitne žlezde, šta je ono što mogu jesti i šta je ono što moraju izbjegavati? Ubrzan rad štitne žlezde je usporen još više, vrlo čest kod nas, nažalost. Štitna žlezda je organ koji se nalazi u vratu koja najbrže, najlakše rečeno, utiče na naš metabolizam. Kad neko ima ubrzan rad štitne žlezde, njemu je brži metabolizam. Ali to, iako zvuči ovako lepo i dobro, tim ljudima nije vrlo prijatno, zato što oni se imaju tahikardije, znači lupanje srca, znoje se, opada im kosa, nije prijatno uopšte. Prva stvar, ljudi koji imaju problema sa ubrzanim radom štitne žlezde moraju da regulišu taj ubrzan rad. Znači, to se radi medikamentima i sad nije ni bitno sad kako, ali to je prva stvar, znači da regulišu hormone. Što se tiče hrane, treba da gledaju da se hrane što bolje, odnosno nutritivno bogatije, ali to važi za sve ljude. Ne postoji neka posebna ishrana za ljude sa ubrzanim radom štitne žlezde. Kako izgleda tvoj jedan dan kada je ishrana u pitanju? Što ono što ti pojedeš? Jesi jeo nešto već jutros? Jedem, da. Ja ujutru sebi napravim shake. Ja jedem jedno 7-8 puta dnevno. Shake, znači šta praviš tu, ono, povrće, voće, šta? Pravim, ja jedem, iskreno da ti kažem, onaj Herbalife shake, zato što mi je najjednostavnije ujutru da ga napravim. Meni je to lako, brzo ga smućkam, znam tačno šta sam unao. E, pa i ja sam ušavila kad sam to jela. Pa ne, zato što je, ja mislim da je za najjednostavniju osobu koja ne razume ništa o ishrani i koja neće da prati kalorije, to je najjednostavniji način, bukvalno. A meni je lako zato što... Nutritivnih vrednosti, da, tako, uneseš nutritivno sve što ti je potrebno, jako malo kalorija i to je super, držite se ti. Ja to pojedem ujutru, posle toga odem na trening, posle treninga jedem. Šta onda, jaja? Sve i svašta, znači obično neku meso i neko povrće, posle toga jedem ponovo, pa jedem. A zbiliš jedem meso, voći, povrće, jedem bez hleba ili sa hlebom? Sa hlebom. Hleba pojedem dnevno negde oko 300 grama, evo iskreno, ja, lično. Pa dobro, tebi onda genetika dobro. Evo sad ću ti ja ispričati. Nije mi dobro genetika. Naprimer, ja sam nekog ujutru za doručak pojede, ne gledam, što ti kažeš, i to prvi sat vremena nakon ustajanja moram da doručkujem. Da li je to iz pekare nešto, da li je sandvič, da li je slanina i jaja, ne gledam. Kajma, jogurt, znači sve to. Za ručak bude neko meso, salata, isto hleb jedem. I samo gledam za večeru, ako baš ogladnim, da uzem nešto da to bude minimalno. Eto, večeru, ajde, mogu kažem da gledam da izbegnem. I ja u toku dana obavezno pojedem ili sladoled, ili krofnu, ili snikers. Tako da, i, na primjer, nisam se gojala. Pa to zato što našla, svega pomalo unesem i... Ti si intuitivno našla ono što tebi super odgovara. I ti, ako se držiš na istoj kalaži koja treba, a mogu ti reći, dok sam bila na tim dijetama koje su tipa doručak to, ručak to, večera to, što ti kaže da ti to inače ne radiš. Da, ne. Ja sam se tad gojila, nikako kilograme nisu htjeli da idu dole i to je to. Ljudi ne vole, odnosno ljudima nije lako da kada im napišeš da nešto im moraju da radi. To ih opterećuje, pogotovo ako moraju da mere pa da nose sa sobom. A tako u principu rade sve dijete, ti moraš da nešto radiš. I onda to ljude opterećuje. Znači, najbitnije je da nađeš nešto što tebi odgovara i što možeš dugoročno održavaš. To je ono. Koji... Mi idemo kratko na reklamu i vraćamo se u studio da nastavimo razgovor. Da, evo, brzo smo se vratili kao što smo i obećali. Aleksandar je i dalje sa nama. Aleksandre, stiglo je pitanje preko Vibera za tebe. Izašla je ta neka nova vakcina za mršavljanje koja je jako skupa i mislim, čini mi se da je izašla
prvi put se pojavila u Londonu. Da li si ti čuo za tu vakcinu i kako ona deluje i da li treba da odemo do Londona da kupimo vakcinu? Postoje... I da li bi se onda ljudi vakcinisali? Ljudi bi trebali svakako se vakcinišu, ali sad to nije tema. Poenta da, postoje i vakcine, to sam čitao, a postoje i poprilično efikasne tablete nove za mršavljanje, koje su baš skupe i rade tako što ti zapravo suzbijaju apetit i onda jedeš manje. Znači, nije neka magija, nego jednostavno si manje gladan, manje jedeš, kad manje jedeš, više mršaviš. S tim da su te terapije vrlo skupe i do skoro su bile eksperimentalne i za sada daju dobre rezultate u Americi, to sam čitao. Ali da li bi to ljudi trebali da rade? Zaista mislim da ne. Sa svim tim zezanjem sa apetitom, zašto bi... Jesti je jako lepo, zar nije lepše naučiti kako da jedeš kada ti se jede, ono, i da uživaš u tome, a ne da pokušavaš da ne jedeš ništa, ako je moguće. Ali bi u školi onda trebali da uče kako da jedu? E, to mislim da bi bilo apsolutno baš značajno. Ja, na primjer, na medicinskom fakultetu, mi smo imali samo na higijeni nešto malo nutricionizma, skoro ništa, i to su sve poprilično zastarele stvari bile. Ali mislim da bi još od škole trebalo, pošto nama je hrana sastavni deo života i utiče na naš život i kvalitet života u velikoj meri. I mislim da bi bilo, kada bi deca od početka učila šta i kako, šta bi bilo, mislim, da znaju o hrani i da razumeju svoje telo kako funkcioniše i zbog čega jedemo, mislim da bi bilo mnogo bolje i za naš ceo zdravstveni sistem, pošto gojaznost utiče u velikoj meri na različite hronične bolesti. Tako da mislim da bi bilo... A da li deci treba zabraniti slatkiše? Pošto mnogi roditelji ne dozvoljavaju ništa deci, ono, ili ih ograniče jedna čokoladica na dva dana. Sa decom je vrlo komplikovano, deca su posebni ljudi, ali mislim da bi, ako je dobro vaspitanje i ako se objasni deci od početka šta je dobro, a šta nije, mislim, to je naravno teško i sad to neću. Ja sada filozofiram, znam, pošto ja i nemam decu, pa ne znam kako je to, ali... Ne verujem ja u to da nešto treba zabranjivati, zato što kad je nešto zabranjeno, onda ti to malo više želiš. Mislim, znamo da deca obožavaju slatkiše. Pa obožavaju kad im daš, ali ja znam isto dosta dece koje ne jedu slatkiše, zašto nisu navikli da jedu slatkiše. Mislim da ima tu dosta toga do vaspitanja i do roditelja. Eto, mene zanima isto da li je bolje, eto, često se polemiše ta smrznuta hrana ili termički obrađivana, sirova, kakvu hranu je najbolje jesti? Zamrznute stvari kad kupuješ, zamrznuto povrće, ne razlikuju se skoro uopšte u odnosu na sveže. Znači, može slobodno, znači ne gube nutritivnu vrednost. Nemoj da se brineš uopšte. A malo drugačije ukus ima. Ja moram, mi smo stigli do samog kraja tvojeg gostovanja. Meni je još pregršt pitanja u glavi. Ja želim da te pitam za naše gledalce, da ih obavestiš kako mogu da te nađu, da te kontaktiraju, da se posavetuju sa tobom i šta još bi ti onako našim gledalcima za sam kraj rekao, šta je to što trebaju sada, evo, prolećni, sad u proleće pred leto da jedu, da bi ostali zdravi, a fit, što bi rekli. Pa, mogu da me nađu najbolje na društvenim mrežama, na Instagramu ili na TikToku. Alex_Matić23. I šta treba da jedu? Da izbjegavaju dijete. Znači, ja sam skroz za to. Nego da nađu neki način, mogu slobodno da mi pišu pa da o tome porazgovaramo, kako da nađeš nešto što je prava stvar za tebe. Svaki čovjek je drugačiji, nije svakome isto. I to je otprilike to. Znači, da ne jure nešto pred leto, nego da nađu način da budu cele godine fit i zdravi. Hvala ti puno što si bio naš gost. Uvek je nama drago da pričamo sa tobom i eto, gledaoci se sve vreme pišu, ali eto, čuli ste gde možete Aleksandra da nađete, pa mu se obratite za više saveta. Ja vam obećam da će on opet biti naš gost vrlo brzo, jer sa nutricionistima je uvek lepo pričati. Aleksandra, hvala ti puno što si bio danas sa nama. Hvala vama što ste me zvali. Mi idemo na jedan muzički predah i vraćamo se u studiju i čeka nas naša nova gošća.